Na lokaciji Vašarište u Prisjanskom naselju Pirot će uskoro dobiti jedan od najsavremenijih saobraćajnih poligona u zemlji. Današnjim asfaltiranjem počeli su završni radovi na realizaciji tog projekta. Do sada je urađena fekalna kanalizacija, kišna kanalizacija, vodovodna, razvod vode. Vidite da ovde imamo i rasvetu i dva kontejnera koji će služiti budućim polaznicima, koji su potpuno opremljeni i klimatizovani. Ovde je 6.500 kvadratnih metara sa nasipom, sa osnovnim slojem asfalta od 8 cm i sa još jednim slojem koji se danas završava od 5 cm. Ukupna vrednost radova je 65 miliona dinara i potpuno je finansirano iz gradskog budžeta i potpuno isplaćeno. Ostalo je samo još mali deo novca da se isplati, odnosno ovi radovi koji sada budu završeni, to ćemo platiti do kraja ovog meseca, verovatno. Na ovaj način, svi vozači u Pirotskom okrugu, ja mislim i mnogo šire, dobijaju jedan od najsavremenijih poligona za obuku vozača u zemlji i to nam jednostavno bila i zadatak i želja da naši ljudi u savremenim uslovima, u dobrim uslovima nauče da voze, da vožnja posle toga bude bezbedna. Dakle, ovde će se, nadam se, svi u komfornim uslovima dobijati licencu za A i B kategoriju, a ostaje nam zadatak da nađemo rešenje i za druge kategorije, dakle za teretni saobraćaj. Preostaje da se sa saobraćajnim školama dogovori način korišćenja poligona kojim će upravljati javno preduzeće Komunalac. Mislim da će to biti vrlo brzo. Dakle, potrebno je da na verovatno prvoj narednoj sednici Skupštine se donese odluka da se ovo poveri javnom preduzeću Komunalac, da napravimo neki plan, program upravljanja. Potrebno je ovde još završiti tu signalizaciju, dakle sve ovo treba obeležiti. Signalizacija će se raditi u 4 boje, klasificirana, znači trajna, za različite kategorije polaganja A, B, C, tako da je još taj deo posla ostao. Posle toga mi i posle Vašara ovo ćemo u jednom trenutku, u trenutku Vašara, dakle u tim danima koristiti za postavljanje nekih tezgi. I posle svih tih odluka mi preuzimamo upravljanje ovim prostorom, to znači da ćemo mi raditi kontrolu, starati se o higijeni, čistoći, radit će tu zimska služba, poledica, čišćenje snega i sve ono što ide. Ovaj prostor mora da bude uvek čist, spreman za obavljanje onih delatnosti koje tu trebaju da se rade. Komunalac će urediti zelene površine, zasaditi cveće i nisko rastinje, a na jeseni drvored oko poligona kako bi oplemenio ovaj prostor. Stari poligon pored gradskog stadiona će do kraja ove godine biti preuređen u parking za potrebe gradskog kupališta i stadiona.